Hvala svima i dobrodošli u moj novi video. Ovako, tu ima 6 paketa i u jednom paketu je jedan vredan poklon, ne znam koji, ali rekli su mi da je vredan. U drugim su onako pokloni i ja ako pogodim taj vredan paket u kom je vredan poklon, moje, ako ne, ništa. Imam fazona 3 puta da izvlačim. To je 3 kutije da uzmem i ja se nadam da ću izvući taj vredan poklon jer me stvarno zanima šta je, pa hajde da krenem. Idemo, sada ne znam od kog da krenem, ne znam da li od najmanjeg ili od najvećeg. Od najvećeg ću, jer ono, najveći je najveći poklon vjerovatno i najlepši. Nadam se da će biti tako. Tako da... Čips i čokolada. Stvarno se pretrgla. Stvarno ja bolji poklon u životu dobila nisam. Dobro, ipak je dobro. Onda nije taj redni poklon. Ovaj izlazi. Nisam trebala tebe da ne veram. Sada ću ovaj. Mislim da nije nešto dobro. Neke sitne stvari se čuju unutra. Zeznula sam se. Ove 3 lizarice. Ovo je kao novogodišnja. Mislim, lepi su lizarice, ali... Ipak nije taj vredan poklon. Imam još jednom da biram. I ako ne bude dobro... Znači, stvarno... Imam još jednu šansu da dobijem dobar poklon. I prvi put sam uzela najveći. Nije dobro. Najmanji nije dobro. Sada ću uzeti ovaj srednji i nadam se da je dobro i baš i težak. Sada ćemo vidjeti. Inače, posle ću ovaj poklon otvoriti i onako, čisto da vam bude zanimljivo da gledate šta je unutar. Što ste sprdali sa mnom, a možete i u nekima i dobro. Ja molim Boga da je ovdje najbolji poklon, pošto je najtežiji. Patike. Čekaj. Ne, čizmice. Baš su lepe. Zimi ih neću skidati, bukvalno. Ja mnogo volim ovako, njih kao rock style i to. Prelepe su. Mislila sam da sam ostala bez poklona jer sam ja inače baksuz. I ja moram da ih probam i baš su lepe. Stvarno oduševljena sam. I sada idem da ih probam, nadam se da će mi moći, pošto moj je broj i da idem da ih probam da vidim kako mi stoje. Baš su lepe i hvalim puno, mislim da sam da neću ništa dobiti, ali tu su čistice. I sada ću još ova 3 preostala paketa otvoriti onako, da bi vam bilo zanimljivo. Proća, više mi nije toliko bitno, dobila sam ja dobro poklon. Bomboni! Znači, ovo da sam uzela, pucala bi se. Slučila sam i da odela. Evo, ona 2 najobičnija jaja. I... čokolada. Baš divno. Sve je ovo lijepo kad mi se jede nešto slatko i to. Ali poklon je poklon, mislim. Nisam je toliko pukla za hranu, bolje meni. Čiznice. Da, ovdje muši sada da sklapam, jer je bukvalno poklon ništa ne valja. Ali dobro. Evo čokolada. Kako znači jedete? Čokolada tvrđa od mog života.
Bluetooth. Nemojte ovo da kupujete. Još kad bi ja znala da otvorim, to bi top bile. Ne ide. Čekajte, imam lifehack. Drugu stranu da pokušam. Sad ako ne ostane. Znači, evo ga. Jeeej! Nemojte ovo da kupajte, znači samo vas namuče dok otvorite i dobijete bezvredni prsten. Koji vam ni ne može. Da, baš lepo. Ovo je kao neki sat nešto. I kašičica koju ne mogu da uzmem sa stola, jer je previše mala. I ovdje da vidimo šta je. Ja pa divno, zubi slavi. Ja vidite, čokoladu u jednom komadu izlazi. Vidite sve ovo, stavite usta, tako se najedete i spadne. Ja vidite ko kamen. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ne traje nešto dugo, ja mislim. Ali dobro, nadam se da vam se svidi, da vam je bilo zanimljivo. I to je to. Ćao!